E, došlo je takvo vreme, dragi prijatelji. Realno rečeno, možda nam je volja, možda nam nije volja, ali želimo da isplatimo neka stara dugovanja, da skinemo teret sa vrata, želimo da se ponovime, ponovimo nešto da, da kupimo za kuću, želimo da rekonstruišemo stan, želimo da zamenimo tišljaraj, želimo da kupimo auto, želimo da učinimo hiljadu stvari, od plate ne možemo, posegnemo za neke kredite. Je, i dođe vreme oko reprograma tih kredita, dođe vreme da imamo konkurenciju i da valja izabrati kredit sa najpovoljnijim uslovima. Pa, pitaću ja Jelena Stevanović koja nam dolazi iz NLB banke, možemo li da reprogramiramo? Svako to je jedna od sjajnih stvari. Dakle, NLB banka, Jela Stevanović sve zna o cash kreditima i ono što sam ja čuo od ljudi iz NLB banke ovde u studiju koje je dugo poze, kaže Žiko, ali ovo su drugačiji krediti, mnogo povoljniji. Kaže, samo da ne misliš kao, da su kao neki. Jela da čujemo kakvi su to keš krediti koje NLB bank ima u ponudi i koji kažu jesu i drugačiji, donose gotovo najpovoljniji uslovak pa koja se... Pa jeste, znači ono što je prvo novine kod NLV banki jeste trenutno aktuelna ponuda gotovinskih kredita i kredita za refinansiranje, jer posmatrajući praksu u nekom potre... proteklom periodu građani su sve više zainteresovani za gotovinske kredite i kredite za refinansiranje, pa je to donekle segment kome mi najviše najviš obraćamo pažnju. Jel ono što je najbitnije, ako možeš, to duži rok? Da da, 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 da. U skladu sa tim omogućili smo građanima zaduživanje na duži rok, odnosno omogućili smo odobravanje gotovinskih kredita i kredita za refinansiranje sa rokom do 120 meseci. Stani, I maksimal... stani, stani, stani. kao <laughs> sa 120 meseci. Do 120 ja sad, meseci, lepo ste čuli. Je... To... I... Da je moguće? 120 meseci. So 120 meseci, a takođe moramo da napomenemo i maksimalni iznos kredita do 2,5 miliona dinara. 2,5 miliona dinara, da. to mu evrima dođe oko 17-18 hiljada. Pa 000. tako je možda, možda malo, ovaj... možda malo više. Malo I mora više. da napomenem da posebna pogodnost ide za klijente koje je zahtev za kredit podnosu putem interneta, online, podnošenje online zahteva za kredit omogućava klijentima povoljniju kamatnu stopu, ne postoje troškovi obrade kredita, da ne pominjem uštedu u vremenu. Proces je jednostavan, jednostavno treba da pristupe internet sajtu www.nlb.rs i da podnesu zahtev za NLB cash kredit. Naravno, i mi svi zaposleni u ekspozituri stojimo na raspolaganju za sva eventualna pitanja. Ali je nekako jednostavnije, ajmo sad da kažem, jel nekako jednostavnije da, na internetu... Pa da. ne, na internetu da se informišemo. Obično građani što kažu... Uh, mala slova ugovoru, završavamo u banci, vi date, nama je bitno pare da uzmemo, potpišemo, a onda kaže neke cake. Imamo li mi Kopiju ugovora, sve uslove na internetu imamo. Ima, znači sve e, se može vidjeti, sve je reprezentativno bitno. na sajtu banke, baš zbog toga i kažem, znači pristupite internet sajtu banke, gde su tačno vidljivi i svi uslovi i kalkulacije i tako. A... I transparentno, to je I najbitnije. I transparentno je. Nakon apliciranja klijenta kontaktira naš kontakt centar, koji takođe da sve detaljne informacije. Nakon toga dolazi su u ekspozituru gde ponovo, znači, savjetnik upoznaje klijenta sa svim detaljima, tako da... Morat ćemo neke stvari da, da ponovim <laughs> još jedno. Evo je gledalac pita, da li 120 meseci Milorad pita, 120 meseci može da se iskoristi za refinansiranje. Alko da, to da, za svakako, znači, svakako može za refinansiranje i u slučaju refinansiranja ne postoji trošak obrade kredita. Fiksna kamatna, kamatna stopa? Kamatna je kako? fiksna tokom celog perioda otplate kredita. Znači, znači, ne, znači ne postoje nikakvi iskriveni troškovi. Znači, Sa jedini... švecarcima ne baratamo, je <laughs> li tako? Ne, ne, ne. Znači, jedini trošak imaju, to je kupovina menica prilikom potpisivanja ugovora i kreditni bjero. Garancija, biira. je tako, sasvim logično kreditni što je. Kreditni biro, tako da, eto, to je sad još jedno ponavljamo 2,5 miliona, to je on plafon, ali mi možemo kada dođemo u, sluče, u NLB znači, banku da svako da se dogovorimo sa svojim potrebama. Meni da. potrebno 2-3.000 evra. mogu li te 2.000 evra ili 3.000 evra da otplaćujem recimo, da li mogu da biram ili se vezam, na primer, kažem 3.000 evra, da li može to na 3 godine? Vi šta kažete? Znači naravno da može. može, sve usklađujemo sa vašim potrebama i normalno sa vašim primanjima, tako da svaku kalkulaciju možemo da odradimo i da uskladimo normalno u zavisnosti od klijenta. U Nišu vas nalazimo na... U Nišu možete da nas nađete u ekspozituri koja se nalazi u ulici Cara Duša na 33A ili nas možete kontaktirati na broj telefona 526033 znači... i ja ovim putem pozivam sve zainteresovane da dođu, da se upoznamo i da odredimo koja je to model saradnje sa NLB bankom koji njima najviše odgovara, odnosno njihovim potrebama. Pa... Ba pitamo, znamo ono, u Dušanovoj ulici, centar Niša, na vidnom da, mestu. Da, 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 tako vidno da smo vidljivi, slažem. E, ovaj, uh, Jelena, još je o malo keš kreditima, dakle, još jednom, da ponovimo, rezimiramo stvari, dakle, u ekspozituri jedne dve banke u Nišu možemo to završimo, preporučujemo da svi oni zainteresujeni upredrživaču, možemo samo da otkucamo NLB. Da, www.nlb.rs, i... otvaraju se bukvalno, znači sve Isto podatke može da se nađu tu. I da se da informišemo o tim da. kreditima, dakle, duži rok, I na kredite koje ćemo mi po svojoj volji da iskoristimo, što ja rekao na početku, za nešto što je da, ne da, u tom trenutku jako važno. Da, da, za nešto što ne može jednostavno iz redovnih mesečnih priliva, a je to bitno je da se odradi. I 120 meseci, to je jedan dugi period. Jeste, jeste, to je... svakako, da je klijent može deset za neki... 10 godina, ljudi moji, 10... Deset... Da, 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 da. Da, to je baš onako, nisam nisam čuo da je nijedna banka na 10 godina. Dakle, nekada, davno... U ona socijalistička vremena kad Jelena Stevanović nije bila ni rođena, postojali su ti dugoročni građevinski krediti na 20, 30 godina. Ali to je bilo, recimo, drugo drugo vreme. Još o nekim stvarima, mi smo mi Jelena, ono što, o čemu se dosta govori, što može kasnije da se isplati, a to je dinarska devizna štednja. Yes, Nekada ste vi kamate na svetski dan štednje, znali da, da nas iznenadite sjajnim kamatnim stopama za one koji, ne znam, to je novembar mesec, tako veše. Jeste, jeste. Jedno što je jedno od gorećih tema u ovom periodu godine u bankarskom sektoru je svakako štednja. Svemo li mi da štedimo ili ne smemo da štedimo? Pa smete Imamo da štedite, zato je NLB banka vrne. i pripremila specijalnu ponodu i za oročenu štednju u eurima i za dinarsku oročenu štednju i ovim putem hoću da kažem građanima za, da za štednju u eurima imamo baš izuzetno konkurentne kamatne stope de na period od godinu dana kamata je 1% na period 14 meseci 1,6 a na period 25 meseci i 1,8% Eto, to je onako, tu takođe treba pomenuti štednju u dinarima, gde na rok od šest meseci kamata je 3,5%, na rok od godinu dana 4% i na rok od 24 mesece je 4,25%. Što smatram da su stvarno dobre kamate gledajući celu konkurenciju pa, na tržištu. Ono što se kaže u neka nestabilna vremena, kamatne stope su znale da budu jako, jako veće. Da, ali posmatrići trenutnu situaciju međutim, na tržištu, imamo, ovo su dobre kamate. Međutim, imamo, ono, kao realno spartu. rečeno, imamo stabilizaciju i jedno stabilno stanje na, na našem tržištu novca. O tome sam i sa stručnjacima nedavno govorio kad je bio održavan jedan forum. O tome, o tome, ono, gledamo, pratimo kurs dinar evro i vidimo već koliko godinu dana tu je negde, gore, dole, čak i primetan pad jačanje domaće valute, kako i na koji način i zašto jača domaća valuta, to je već pitanje za neke finanske stručnjake, ali jedna stabilizacija ovaj, kursa i stabilizacije finansijskih prilika u Srbiji za rezultat ima i ovakve Kamatne, kamate Jesu. za, za, za štednju. Dakle, i dinarska pare su na sigurnom, ali tako? Jesu, svakako na sigurnom. Ja bih ono što građani treba da znaju, a napomenula bih, jeste da je NLB Banka Srbije deo NL, regionalne NLB grupe, koja je najveća finansijska institucija sa sedištem u ovom regionu u Ljubljani, tako da Srbija za nas nije samo tržište na kojima poslujemo, već Srbija je tržište koje je u strategiji grupe ima visok strateški značaj. To je nešto što je bitno da ovako naši građani znaju da bi se upoznali to je građani koji sta... prate košarku i sport pre nego što se otvorila ekspoziturna NLB banke mi smo čuli za NLB banku kako jer smo imali NLB ligu yes. Jadransku ligu u košarci NLB banka je bila sponzor te lige tako da i pre nego što je počela da otvara ekspoziture po Srbiji, Mi smo već čuli za nju što je odličan marketinjski potez, ali budeš sponsor jedne regionalne ligi i svi znaju za, yes, za, za tebe. Um, imamo, dakle, комуникација i komunikacija sa građanima, to jeste jako važno. Imamo osobu zaduženu za samo za ove informacije. To je nešto građani sad što, što imaju primetbe na, na banki, gledano u celini, znamo u vreme penzije su vanredna situacija, ne znam da, pod vas je. dalje vanredna situacija, ali na neki način jeste, ali kažu za jednu informaciju, ja moram da čekam ured na šalter da bih pitao, imamo obezbeđeno to? Ljudstvo koje će odmah Pa jeste, jeste, jer se insistira na ličnom personalizovanom to, to odnosu sa klijentom. Znači, kod nas ne gledamo Kažete, velike i male. Kažete, fokus na klijenta. Jeste, to, pre to. svega, znači, u fokusu jeste klijent i njegove potrebe, fokus svih poslovnih aktivnosti. Znači, ne idemo na tome da li se radi o malom ili velikom klijentu, ide se na ličnom personalizovanom odnosu sa klijentom, bez obzira da li se radi o preduzeću, poljoprivrednom gazdijstvu, fizičkom licu ili nekoj većoj kompaniji. Da, sad odno, pomenu, pomenuli ste poljoprivrednike, čuo sam da odobravate i neke poljoprivredne kredite yes. i kredite koje imaju na veze sa, sa poljoprivredom, možda to bude tema i sada, ali možda i nekom drugom prilikom posledna priča i o tom segmentu. Dobro, ovaj, ono što je najvažnije za, za naše gledalce, to je ova priča o 120 meseci, dakle, keš krediti na 10 godina, 10 godina sa fiksnim kamatnim stopama. Nema skrivenih troškova. Nema, nema skrivenih troškova. To je Mislim, jako važno. Dopada mi se i to što smo transparentni, što možemo pre nego što dođemo kod vas i pogledamo se sa službenim komerom do banke. Da, možete da se pogledati sve upoznamo. na internet sajtu. Tako da... da, refinansiranje, to nam je muka sad najveća. Da yes, yes. To manje više radimo, ali šta ćemo? ta, takvo je vreme došlo i, i, i snalazimo se, možemo da biramo godine, je li tako? Jeste, jeste. I možemo ozbiljno... Znači sve u skladu sa potrebama, kako i šta... Ozbiljno treba, sumu para možda da podijemo 2,5 miliona dinara. Da, do 2,5 miliona dinara. Dobro. Što mislim da je stvarno odlična ponuda i eto, pozivam iš dan pod sve zainteresovane da dođu i da popričamo šta je to što njima treba. I put, govorili smo pozitivno na sva pitanja naših gledalaca, na, na sve sumnje koje su vezane. Dobro, ovaj, pravo gledalaca je da, da, da pita i ono skriveni troškovi Normalno. i kako to ide i kamatne stope. Dakle, ono što je našim ljudima najbitnije, ovaj, Jelena, to je kada dođu i kad se nešto dogovore, da to bude ispoštovano. Da to bude ispoštovano, svakog... E sad, Naravno, tu su neke nepredvidive situacije, ne znam kako stoje stvari. To je bilo vrlo često ono, tolerancija, tolerancija na, na jedan mesec, dva meseca, oko neplaćanja. Pretpostavljam da imamo i u ugovoru da predviđeno, predviđeno znači, i, da. i ta solucija da, da se jedan da, mesec, da. eventualno dva, poček, neki Prosto dogovor. Prosto sve to zavisi od dogovora. Znači, vjažno je da se klijent javi, znači sve možemo da se dogovorimo i... Mislim da, je to dobra stvar, što da, ste, ovaj, da, jest. o čemu Odlično. ste mi govorili. Uh, vidimo se uskoro, znam Hvala da malo po malo, pa neke nove vesti iz NLB banke. Vidjet ćemo se, pa ćemo da govorimo ovako, što je transparentno i javno s njim stvarima. Bilo Hvala mi je drago. Hvala vam puno na pozivu.